Do sada ste imali priliku da vidite preduzetnike u našoj studiju, a sada ćete imati priliku da vidite kako žive i rade najuspešniji preduzetnici iz Srbije i regiona u novom serijalu Dan sa preduzetnikom. Idemo u posetu Branku Babiću, milioneru koji je izmislio japansko iscrtavanje obrva i osvojio svet. Prisutni su preko 170 zemalja i njegova firma je prošle godine napravila preko 40 miliona evra. Sad većina misli Branko živi na Dedinju, međutim Branko živi 140 km od Beograda u rodnom selu Ratkovu, gde se vratio, napravio imanje i fabriku. Pa ajmo da vidimo kako živi i radi jedan od najuspešnijih preduzetnika u Srbiji. Branko je sasvim slučajno ušao u svet beauty industrije. Njegova tehnika crtavanja obrva veoma brzo je postala hit kod žena, ali se Branko nije tu zadržao. Uspeo je da mali biznis u kome on jedini zaposleni pretvori u globalni brend, zaokruži čitav proces i danas uživa u plodovima svog rada. Dobrodošao, Ratko, Vlado. Bolje je našao, Branko. Ćao, ćao. Ajde, šta je ovo? To je Ratkovo. Ja rekao Monako. Vlado, ovo ti je Ratkovo, gde postoji malo duha Monaka, iskreno, ali, hoću ti kažem, jedna od mojih najvećih uspeha kad sam bio klinac, tinejdžer, je što sam otišao iz ovog sela. A danas smatram svojim najvećim uspehom što sam se vratio ovdje. A dobro, vidim, nije ti loše. Branko je poneo nacionalno priznanje preduzetnik godine za Srbiju u konkurenciji od 35 kandidata, a izabran je od strane nezavisnog žirija. Srbiju predstavlja u Monte Carlo na svetskom takmičenju za preduzetnika godine. Branko, vratio si se iz Monaka gde si predstavio Srbiju na takmičenju preduzetnik godine. Kako je bilo? Jedno iskustvo koje ne samo što je nezaboravno, nego jedno iskustvo koje mogu slobodno da kažem kao jedan life-changing moment i za moju karijeru, i za moj mindset. Nešto što zaista nisam očekivao da ću uopšte ni sresti, ni vidjeti takvu ekipu ljudi. Malo je reći da sam prijatno iznenađen. Šta je to? Koliko je trajalo? To par dana, nije to mnogo trajalo? Trajalo je to 4 dana. Highlight svega toga nije ta opšte dodela tih nagrada, već je highlight zapravo taj networking, poznati 49 najboljih biznismena, preduzetnika iz celog sveta u 2023. godini. Znači, najbolje što je ekonomija u 2023. godini mogla da iznedri na jednom mestu i upoznati ih sve, to je neopisiva vrednost. Koji su to ljudi? Čime se bave? Koje su to oblasti? Jako su različite delatnosti, od hrane, čelika. Ali sad kad si ih analizirao i upoznao, šta je to nešto zajedničko? Jesi primetio da oni imaju nešto zajedničko? Pasioniranost prema poslu. Jedno od najtežih pitanja kad me neko postavi šta je to što te drajuje, šta je to što te vozi u biznisu. Ja zapravo uopšte ne mogu da objasnim. Isto kao kada ne mogu da objasnim šta je to što me drži u životu i zbog čega želim da živim. Neka sila postoji, ali kod tih ljudi je ta sila nenormalno izražena. Šta će sad da bude drugačije u tom životu i u biznisu? Ali će nešto da se promeni posle tog događaja? Iskreno jako puno toga. Stvari koje sam ja tamo čuo, koje sam naučio, čak u samom predstavljanju tih ljudi su jedna ozbiljna škola. Ti si predstavljao Srbiju sa svetskim biznisom, rekao sam u najavi da ste u preko 170 zemalja, prošle godine koliko ste imali? Preko 40 miliona prometa. Promet, preko 20 miliona EBITDA, preko 500 proizvoda koje plasiramo u preko 170 zemalja. Osim te njihove želje za uspehom, šta je još karakteristično za njih kada si ti primetio? Pa šta je bilo isto za sve. Tamo nije bilo biznismena koji su lokalni. Nije bio niko ko je razvio biznis u jednom gradu ili jednoj državi. Generalno svi tamo učesnici su bili globalni igrači. Ti imaš globalni biznis i većina ljudi kod nas gleda da napravi nešto u Srbiji, da to ostane. Ti sa samog starta pucao, idemo ceo svet i eto, osvojio si ceo svet.
Pa od starta sam imao ideju da to bude projekat svetski. Tako da mindset je bio podešen isto kao i biznis, da jednog dana dostigne ove razmere. Ali misliš da to fali, da kažem, preduzetnicima? Mislim, ta daljina da odmah gađaju, da znaju... Ubeđen sam. Znači ja, na primjer, kad vidim naziv neke firme, znam da taj čovek nema nikakvu ideju ni želju da bude globalni brend. Toliki globalni biznis, koji deo njega je u Srbiji, evo ovdje u Ratkovu gdje smo upravo? Da, jeste. Biznis jeste multimodularan po samom svom konceptu i jedan deo tog modula je u Srbiji. Razvojni centar je u Beogradu, ali ono što je zanimljivo da je ovdje u Ratkovu jedan mali proizvodni pogon gde proizvodimo disposable toolove za zacrtavanje obrva i odavde iz Ratkova distribuiramo to u ceo svet, u preko 170 zemalja. Inače, to je bila ideja moga oca da jedan deo proizvodnje napravimo ovde u selu i jako sam mu zahvalan na toj ideji koju smo zajednički realizovali i danas ovde, zahvaljujući toj ideji, imate preko 50 porodica koje jako lepo žive od te same ideje. A to je sledeća stvar koju hoću da ti pokažem i možemo da krenemo sa tamo. Ajmo da vidimo. Ajde. Ajmo. Posle koliko godina od osnivanja biznisa si kupio Rollsa? To ima jedna zanimljiva priča. Od osnivanja biznisa, pa ne znam, možda nekih 6-7 godina. Mnogo mi je trebalo. To ima priča kad si kupio fabriku u Nemačkoj, pa si uz nju dobio Rolls, aha? Da, a inače jako volim automobile i uvek sam spano vozio dobar auto i kad nisam imao lovo, iskreno. Kako si to uspio? Pa jebi ga, sve što sam imao dao sam za auto. Onda, na primjer, prvi put sam kupio Rollsa Dona. Još uvek ga imam, on mi je u Monaku pre jedno 6 godina, ja mislim. 5-6 godina, tako nešto. I tad sam se razmišljao da li da kupim Lamborghinija, izvini. Kako su rekli u komentarima? Mi u Ratkovu tako kažemo. Lamborghinija ili Rollsa i onda sam kupio oba. Međutim, onda sam Lamborghinija brzo prodao. Zašto si ga prodao? Pa to nije auto za vožnju, to je samo za ukras, iskreno. Niti za uživanje. A nisi YouTuber? A nisam neko ko voli da turira i čak ne volim ni brzu vožnju. A sa Rollsom imate problem taj kad kupiš jednom Rollsa i počne da ga voziš, znači više ne možeš da ga promeniš. Inače, Vlado, na ovom mestu nekad davno se nalazila fabrika dugmadi. Tada, u to vreme, nije postojao polijester i dugmad su se pravila od rečnih školjki. Inače, to je bilo prvo radno mesto mog ćaleta i ja kontam da je to bio još jedan razlog zašto je on, pored društvene odgovornosti... On je lobirao da ovdje bude. Da, lobirao da ovdje bude nova fabrika. Mi smo kupili tu staru fabriku, srušili je i danas se ovdje proizvode aftercare proizvodi i proizvode se i tulovi za iscrtavanje obrva. Inače, još jedna stvar koja je bila jako zanimljiva, zbog čega ja nisam bio baš najsrećniji sa tom idejom, bez obzira što jesam orijentisan kao društveno odgovorna i osoba i kompanija, je što je proizvodnja ovdje u Ratkovu ekonomski bila potpuno neisplativa. Sve proizvode koje ovdje danas proizvodimo i dan danas, a i tada, smo mogli mnogo jeftinije da uvezemo iz Kine. Ali eto, to je da kažem, na kraju ispalo jako dobro i to je ta cena koju smo uložili u društveno odgovorni rad. Pored toga imali ste još mnogo lokacija u Srbiji koje ste i dobijali, koje su mnogo praktičnije. Pa jesmo, dobijali smo i besplatne lokacije. Imali smo u ponudi dosta lokacija koje nismo čak napravili ništa da investiramo. Čak i vrednost samog objekta bi rasla verovatno na tim lokacijama za razliku od Ratkova. Jer jednog dana ovde ako ne budemo mi proizvodili, verovatno ova zgrada neće vrediti ništa.
Ovo je fabrika u Ratkovo, imate jednu u Nemačkoj za Glavni naš proizvod je pigment za permanentni make-up i ta fabrika se nalazi u Nemačkoj. Fabriku smo akvizirali pre nekih 2-3 godine. Inače smo jako teško ušli u priču da dobijemo svoj PL u toj fabrici. Na kraju smo postali jedini kupci te fabrike i na kraju smo postali kupci same fabrike. I uz tu fabriku si dobio još jednog Rollsa. Pošto je vlasnik isto vozio Rollsa, bio je u vlasništvu te fabrike. Ovo je jedna lepa slika koja pokazuje ono što sam ti pričao malo pre. Doduše, ovdje je prikazano da smo u 153 zemlje, zato što je ovo slika koja je stara 5 godina. I ovdje smo mi, centar, i ovo su sve zemlje gdje smo mi zaboli naš logo, odnosno firmu. Iz Ratkova osvojili svijet. Da. Sad izvini, Vlado, možda te malo maltretiram, ali procedure su takve da moramo da ovo ispoštujemo. Evo, mantil jedan za tebe. Doći ti stavim. Ko lutka. Dobar dan, srećan rad, izvini. Dobar dan. Kako ide? Dobar dan. Evo, danas imamo goste. Vladu, ćao svima. Šta je to, nožić? Ovo su nožići za crtanje obrva. Ovdje se sad radi neka priprema u ovom momentu. Tamo također. I ajmo da vidimo ovaj ostatak vam. Ovdje se danas pakuju maramice. Gde si, Goco? Ćao. Ćao. Si dobar? Evo ti. Dobar dan. Šta se ovdje radi? Ovdje varimo nožić. Dobro. Ovdje se proizvode maramice koje služe u sklopu aftercare tretmana. Sa njima se brišu obrve ili usne. Kad se radi ili posle toga? I kad se radi i posle toga. Postoji nekoliko različitih vrsta. Ovo je inače Dule, moj školski drug. Išli smo zajedno u osnovnu školu. Ćao, devojke, šta ovdje radimo? Ovdje stavljamo laser, profilot i QR kod u isto vreme. Bravo. Traka samo ide. Da. Svaka čast. Da. Ovdje je čista soba koja danas, tu se pakuju aftercare proizvodi. Tu ide samo pakovanje? Da, punilica. I proizvodnja, odnosno mešanje. Sada vidim ono što hoću da ti pokažem, šta danas spremamo ovdje, što je možda mnogo zanimljivije nego sve ovo što si vidio, ali moramo da izađemo ajde da vidimo šta je to. Iz fabrike. Sad ću da te upoznam sa najvažnijim članom ovog proizvodnog pogona. Šta kuvate ovdje? On je zadužen za kuhinju. Inače, to je Rade, također moj školski drugar i čovjek s kojim sam odrastao. Rade, šta danas spremamo? Spremamo ribi papriku. Opa, je li riba iz jezera? Odakle je riba? Ratkovačko, sve naše. Dobar dan. Ćao, brat. Dobar dan. Ajde nam objasni malo šta spremaš danas. Danas spremamo ribi paprikaš, u pitanju je šaran. Otkri nam neku tajnu, ajde da čujemo nešto za... Što se tiče tajni, sad tu moram malo da čutimo nešto. Podaj nešto. Tajna dobrog paprikaša je tajna. Ratkovački šaran, ratkovačka paprika i ratkovačka voda. Jo, toga sam si plašio. Zato je crven, a? Hoće biti tu za nas malo danas da probamo? Pa naravno. Top, superiška. Računaj nas na ručku, ajde. Vidimo se. Ovo Branko što je uradio, mislim, mogao je svuda negdje da napravi u svetu ovu fabriku, ostao je u selu, pomogao je ljudima, zaposlio je ljude, pomaže školama, gde god nešto, šta god nešto treba, tu je da pomogne, celo selo ga voli
I mislim, suvišno šta pričati, znači baš jedna poznata jako firma u celom svetu i odličan prema radnicima, cene ga uvek što treba, pomogne. Najbolji direktor na svetu, super za nas radnike, nemam reči, sve najbolje. Ja sam Jovica Anđelić, Branka poznajem još od 1984. godine, tako reći kad smo imali 5 godina, obzirom da su naše kuće udaljene na 100 metara, prvi naši susreti su tad verovatno kada smo postali svesni sebe i onoga da možemo da se družimo. Druženje je preraslo u razne naše sadržaje kroz život, tinejdžerski, adolescentski i tako dalje, ali prvi posao koji smo ja i Branko imali, to je motanje folije i toalet papira kod njegovog oca u proizvodnji. To je bilo možda sa nekih 14 godina gde smo zaradili prvih 50 maraka ili euro, ne mogu da se sećam. Odatle kreće taj preduzetnički duh. Vrlo zanimljiva naša priča gde smo sedeli, evo kao sad se sećam u Pekingu u taksiju, gledali sve te nebodere tamo i priča o uspehu i o poslu, gde me Branko pitao, ajde kaži mi, molim te, šta ti misliš, šta je važno i šta je ključ uspeha? Ja sam sad nabrajao razne stvari, da je to podrška porodici, da je to sreća, da je to svakakve neke stvari koje sam ja čuo da su potrebne za uspeh, ali on mi dao samo jedan vrlo tačan odgovor koji se kasnije i meni pokazao kao tačan, to je rešenost. Znači, jedina stvar da bi neko postao uspešan je da bude rešen u tome. Da prevazilazi sve prepreke i da ne može ništa da ga zaustavi ka cilju, a to je samo rešenost. Što se ispostavilo da je tako i kasnije kroz moju karijeru u biznisu. Evo ga. Opa. Vidi ga. Samo da ga vraćamo. Tuđa baki. Ajmo. Opa. A slušaj, Vlado, da ti ispričam šta je zanimljivo inače kod ovog jezera. Da, Ratkovo inače jako poznato kao selo koje ima jako veliki broj pecaroša, a da pritom nemamo ni kanal, ni reku, ni baru, ništa. Imamo zapravo u stvari jednu baru koja je tamo nastala kopanjem zemlje za ciglanu. I onda je pre nekih... Grize, a? Pa grize malo peca, da. Pre nekih 35 godina jedan povratnik iz Nemačke došao, kupio ovo parče zemlje ovde, inače to je bilo smetlište, i očistio to sve i napravio ova jezera koja sada je ovde, gde mi pecamo. I mi smo tu kao klinci, od 10 godina preskakali ogradu, pecali, zajebavali se i jedan dan on mene tu navata da ja pecam. Što je još gore, ja sam bio na njegovom čamcu i nisam mogu da pobegnem baš odmah. I sad jebi ga, ja plivam prema obali i čekam da me on izubija. Međutim, on je toliko vrištao na mene, toliko je psovao, i ja nekako izađem iz tog čamca i počnem da bežim. I on više kaže na meni, nemoj više nikad u životu da si došao ovde. A ja klinac onako, sad ja imam matematiku u glavi, razmišljam, rekao, ma kaki bre, pa on će da umre bre za koju godinu, pa ja još imam da živim ko zna koliko, sigurno ću ja dolaziti još ovde. I bio sam u pravu. Pre nekih 4-5 godina sam kupio ovo jezero. Šta je umro čovjek? Pa umro do duše malo kasnije, nekad sam ja planirao, ali on je to prodao nekom dečku koji je posle prodao meni. I tako sam ja se ipak vratio na ovo jezero i evo tu sam, da ti budem iskren, svaki dan kad sam završio kuću, ja ne znam da li sam prespavao u Beogradu 2-3 puta. Šta ste napravili? Ribnjak ovde? Ti vidim ne grize nešto, a? Pa ne grize, da. Ne znam šta je, a inače vatamo ih maltene rukama. Izgleda da si da donosiš lošu sreću pecarošima. Iz Ratkova. Da.
Ajde, živjeli u to ime. Čekaj, samo da namestim. A što ne, čekaj, šta je to, kukuruz običan, a ovo je? Pa i to je, samo je malo zamešan sa nekim ukusima. Ajde vidimo šta se ovdje deši. Ajde da sedne, možda će sada grize. Ajde, sedi, Vlado, sešću. I jaj. Op. A inače kada sam kupio ovo jezero, to je bio plan, jeste bila neka stara kuća, ali je bio plan da to srušimo i da napravimo jednu vikendicu. Međutim, onda, znaš kako sam ja, megaloman, daj ovo, daj ono, daj vamo, daj tamo, mi probijemo budžet 5 puta za ovo ovdje imanje. Doduše, da budem iskren, bilo samo pitanje da ću koristiti ili neću koristiti. Onda, kada je prošlo već godinu dana kako smo ovo napravili, kad sam video da je to, sad mi nije žao. Onda si potrošio još puta 5, a? Pa onda sam potrošio još toliko da kupim ovaj plac pored, jer je komšija planirao da pravi fabriku. Pa ne, nego jeste fabriku za proizvodnju struje od nekog bio otpada. Inače, to ne znam da li si nekad to vidio u životu, toliko smrdi da je to nešto nezamislivo. Ja sam jednom bio u Bačkoj Palanci, video to, i da je to napravio ovde, da se s njim, zapravo se nisam dogovorio s njim da to otkupim, da je napravio ovde, sad ovde ne bi mogli da sedimo. I koliko košta taj plac, taj pored koji si uzeo? Pa on realno, to je bilo zanimljiva priča, evo Laki je moj tu. Dođi, Laki. Dođi da ispričam priču za plac. Gde si, Laki? Ovo je moja sinčina, Laki moj. Sedi, Laćo. Ko sedi ovde? Držat ćemo. Slušaj sad ovu priču. Krećemo mi da pregovaramo za taj plac. Ja kontam otprilike, to sad vredi nekih 100.000 eura. A koliko je plac? 6 hektara. Tražit će sigurno 200 za Cepića, lupit će neku cenu. Ja kažem, Nazar, ako idemo sad, slušaj ovo. Idemo kod njega, tražit će 200, mi ćemo kupiti za 150, da naučiš kako se pregovara. Odemo mi tamo kod tog čoveka, sednemo, on onako jako neraspoložen da priča o prodaji, ali ima cenu. Kupimo to za 600.000. Izlazimo ja, Laki, napred ko Laki, ovo sad što si vidio ovde, zaboravi, molim te. Nisi ništa naučio. Kako je to izgledalo, Laki? Od koje cene je krenuo? To spuštena bila cena? Ne, to on je tražio 600, nismo mogli da mrdnemo od te cene. A s druge strane, ja sam bio u situaciji da sam već započeo ovu kuću ovdje. Znači, plan tamo gdje vidiš onaj oktagon, da se pravi nova velika kuća. Tako da, to ćemo vidjeti kad ćemo da započnemo. Sljedeći projekat je ovo jezero koje treba da potpuno isušimo, da preuredimo dno i to će biti jedan prirodni bazen u kome ćemo se kupati. I ne samo to, u njemu će biti minerali iz celog sveta, posebne vrste biljaka, posebne vrste životinja i malih račića koji će da čistiti to jezero, tu vodu i davati joj bukvalno osobine jedne dobre banjske vode. A ja se sprdam malo pa kažem da će to biti fontana mladosti. A Laki se inače bavi, trenira MMA. I onda je on hteo da ima jedan oktagon ovde da vežba sa drugarima. Pa vežbaš? Pa vežbao je dok ih nije sve izudarao, sad više neće niko da uđe u oktagon. Više nema s kim da vežba. Branko, šta spremamo danas, šta jedemo? Polako. Nije danas samo važno šta spremamo, nego danas je možda važno da kažemo i ko nam sprema. Imaš čast da ti sprema klopu danas jedini srpski kuvar, učitelj čuvenog, kažem, za mene lično, najbolje kuvara na svetu, Alana Dukasa. Aleksa, hvala. To si ti. Hvala, dobar uvod. Je li istina to, Aleksa? Istina je. Gdje si tu učio školu? Ko je majstor? Pored Pariza, je mi da kažem bila neka baza, radio sam i u Italiji,
Čekaj polako, nemoj biti skroman. Radio je u najboljem restoranu na svijetu. Koji je to restoran? Kako se zove? Restoran Osteria Francescana, šef Massimo Bottura. Ne čeka se dugo, 2 godine. 2 godine, minimum. Čak svom burazeru nije mogao da završi da ode preko reda. A poslije toga sam bio i u Švedskoj restoran, isto 3 zvezde, Francen, šef Bjorn Francen. Isto jedan jako zanimljiv koncept u gradu koji se gastronomski, možda i pored Kopenhagena, najjači u ovom trenutku i u trendu. Pored Nome, a? Pored Nome, da. Po meni. To je moj zanimljiv koncept i sad evo vratit ću se. I Švedske, evo ti u Ratkovu, a? Tako je, pa kako drugačije. I, sad ćemo da pričamo šta se sprema. Francuski kuvar prilagođen ratkovačkim mogućnostima. Ratko inače ima fazaneriju, ovo je fazan iz Ratkova. Da vidim, digni. Da, to je ratkovački fazan, evo ga. Danas imamo supu od fazana i naravno na selu imamo prasiće. Isto iz Ratkova. Sad će Aleksa možda da otkrije tajnu kako će da nas sprema klopu. Pa malo ćemo sve kulture da izmašamo. Ovo inače je špansko prase. Nećemo tanjirom da ga... Pa možemo, što da ne. To je najslađe, da kažem. Sad do začina, ja sam napunio neki moj tajni začin, ali ajde da kažemo da su svi začini naši, iz našeg regiona, tako da... Tajna dobrog začina je tajna. Tajna, tako je. Što bi rekao majstor za čorbu malo prije. Ali eto, bar će biti ugo. Ja samo te pitam prema što objasniš šta dalje. Da li postoji kuvar koji je dobar kuvar, a da nije gurman? Ne, ja mislim da ne može. Znači na dobro si putu, a? Ja imam preduslov. Pa to smo i pričali, kako ne, moraš biti dobar gurman, moraš da imaš i ljubav prema ovome da bi to se odmah automatski osjeti u hrani. Ali znaš šta, ja volim često da dovedem ovdje u Ratku dobre kuvare, a oni misle da spremaju hranu, sad ću da otkrijem tajnu. Ali u stvari ja gledam i učim. A to je faza, i snimaš, gdje je kamera ovdje, tajna? I imamo nekoliko mesta kameru, da. Jer samo je ostalo da uzmemo da nosimo na analizu ovaj začin. Inače, ostalo sam sve snimio. To ćemo posle. A šta ima tu? Šta ide uz fazana? Znači, rekli ste on je samo za čorbu, a? Sad, evo, na primjer, ovo je zanimljivo. Inače, Francuzi kad kuvaju fazana, kuvaju ga sa crvenim vinom. Mi to danas nismo uradili, zato što ovo ipak će danas biti supa koja je prilagođena Vojvodini. Tako je. Da ne kažem, da idemo da nekusi miks vojvođanske pileće supe i francuskog fazana. Tako je. To, ajmo živjeli šta? Ajde, živjeli. Za fazana i francusku kuhinju u Ratkovu. Evo, ko sad pobedija stvarno? Ko dobije pobedija? Ali stvarno! Ajde, ali stvarno. Branko, ili kod tebe uvijek koliko veselo, puno ljudi? Brate, jeste. Ja kad sam se doselio opet u Ratkovu, onda su bili komentari, pa da, kao sigurno je pobjegao od ljudi. Ali ovdje uvijek žurka. Ali ima razlika, tamo su u Beogradu ljudi, a ovdje su prijatelji. Aha, to je znači. Tako da je to jako velika razlika. To na Instagramu možemo da vidimo često da praviš ovdje i žurke, da ima i muzike. Pa, brate, svaki vikend. Idemo, da pređemo na drugi sport. Šta ima ovdje sportova? Znate, ajmo na krokit. Ako me pogodiš, imaš još jednom pravo da igraš. Branko, zanimljiva je priča si na biznis priča konferenciji, ti si lepo zarađivao generalno od tretmana, rekao si od 60 do 100.000 evra, međutim tebi je i to bilo malo mesečno, pričam na mesečno nivou, međutim tebi je i to malo bilo i nešto te teralo da još da napravim biznis koji će da pravi milione. Pa nije me ništa teralo, mrzalo me da radim, a htio sam da zarađujem. To je bila ideja. I kako se rešio taj problem? Pa ostavio sam tretmane. Ali ne tek tako. Naravno, imao sam plan da se posvetim obučavanju. Ja sam shvatio tada da sam zapravo ja najbolji proizvod, zato što sam uložio u moj biznis 200 evra, zarađujem od 60 do 100.000 mesečno, nemam nikakvo predznanje, nisam ništa naročito pametan, znači može svako. I to je bila ideja, da počnemo da obučavamo ljude. I onda je trebalo imati petlju, napustiti posao gde je dobro zarađuješ i posvetiti se i fokusirati se na nešto potpuno drugačije. Ja sam to uradio
I krenuo sam po svetu da obučavam. Tada sam mnogo više zarađivao nego s tretmanima i to već posle nekih 6-7 meseci. Onda me mrzelo i to da radim. I onda sam odlučio da napravim mrežu svojih mastera i da zapravo kreiram uspešne ljude, profesionalce u beauty industriji koji će zastupati našu tehniku, uvoditi nove tehnike, a ja sam tada bazirao kompletnu zaradu isključivo samo na proizvodnji materijala i opreme. Ono što i danas radimo. Tako, ako bi danas hteo sada da multiplikujem celu tu priču, sada bi trebao da celu ovaj sistem koji imamo sa masterima, sa obukama, sa podrškom ljudima u beauty industriji multiplikujemo na sve ostale poslove. Možemo da ubacimo to i u industriju hrane, i u industriju odeće. Primenjivo je na bilo koju industriju. A koliko ti je tvoj lifestyle pomogao u izgradnji tog biznisa? To je zanimljiva isto priča. Mnogo, da. Ja kada sam kreirao tu tehniku, ja sam zamišljao da je to tehnika koju će kupovati ljudi koji su već u permanentnom make-upu. I mi smo kreirali nekih, ja mislim, preko 3000 mailova, poslali na 3000 adresa, par ljudi se javio, nijedan kurs nismo prodali. I onda sam ja potpuno počeo da drugačije razmišljam, pošto imam puno klijenata koji dolaze na tretmane i ajde da probamo s njima, da njih animiramo. Onda sam ja kupio X6, parkirao ga ispred salona, počeo da pričam o lepoti mog posla, počeo da pričam koliko zarađujem i tada se sve okrenulo. Znači, bukvalno svaki dan je neko u Zagrebu udicu rekao, pa daj, hoću ja to da radim. I tako su krenuo na obuke u Srbiji. I ja sam neki 1.5 do 2 dana održao obuke isključivo u Srbiji i onda sam počeo da izlazim napolje. Pa sam otišao u Nemačku, pa u Italiju, pa u Švajcarsku, Brazil, Ameriku i tako je ceo svet osvojen. Tada je bio X6, danas je Rolls Royce. Da li danas ima tu utice uopšte na biznis? Pa danas su u stvari potpuno drugačije. Tada je bio to živi marketing. Ja danas se bavim isključivo digitalnim marketingom. Mogu da pokažem lifestyle, naravno, ali eto, danas to ne radim u svom biznisu. Ali, na primjer, dajem punu podršku mojim masterima da se bave time. Mi imamo jedan program koji se zove Fialarts, gde skeniramo 360 stepeni svakog našeg studenta, pronalazimo greške u njegovom radu, ispravljamo greške i to je baš jedna od tih stvari. Imamo kategoriju lifestyle. Znači, ako ne pokazuješ u nekom stadijumu svog uspeha lifestyle, nije dobro. Treba da uradiš to. To je naša filozofija. Znači, to je recept, jedan od delova recepta. Tajna ovog uspeha nije tajna. Ne, potrebna je apsolutno puna podrška. Ja sam prošao ceo taj put od bukvalno vlasnika salona i radnika u salonu do ovog gde sam danas. I mojim studentima ne može niko da bude bolji primer i bolji mentor i učitelj od mene. Jer znam koji su problemi, znam šta pali, znam šta prolazi. Ako vidim da ona ne odgovara telefonom svojim klijentima, već im šalje mailove i šalje ih na link gde mogu da pročitaju, ja znam da to nije dobar način da prodaju kurseve. Nije dobar način da prodaju tretmane. Nije za izgradnju odnosa. Da, onda ih učim kako da razgovaraju telefonom, koje informacije da daju. Znači, nije ovo samo učenje crtanja obrva. Tu je i marketing, i prodaja, kreiranje kontenta, sadržaja, komunikacija, javni nastup, lični razvoj, mnogo stvari je potrebno da se iskleše u jednoj osobi da bi ona postala uspešna. I naravno, nije to samo stvar u beauty industriji. U svakom poslu je tako. Ali mi dajemo kompletnu podršku jednom studentu da postane master. Zašto? Pa zato što taj master je sutra moj kupac. I on je taj koji dalje širi mrežu naših novih studenta. Ti si pričao da vi ne zarađujete danas od edukacije, Mi se zovemo akademija. Naš revenju od obuka je 0. Ne zarađujemo ništa, apsolutno. Nijedan jedini dinar. Zarađujemo danas isključivo od proizvodnje i prodaje opreme u beauty industriji, profesionalnoj beauty industriji. A vidjeli smo i fabriku, nismo vidjeli tu u Nemačkoj, ali ste zatvorili ceo krug. Biće prilike. Pa jesmo, zatvorili smo apsolutno ceo krug. Ja kažem, beauty industrija kao kompletna industrija ima 7 ili 8 segmenata. To su brendovi, to su škole, to su artisti, to su fabrike, to su brendovi, prodaje. Mi smo jedina firma u PMU industriji koja se proteže kroz svaki segment te
PMU industrije. Znači, nema da nas nema, čak i eventi, organizujemo i evente. Sve je, znači, community PMU i tu se bavimo time. Kreirali smo najveći, na primjer, PMU community sa preko 300.000 članova iz celog sveta. Svaki segment beauty industrije prožimamo i kad imamo da kažem, kontrolu u svakom segmentu, onda nam je lako da pravimo sinergiju između. Lako mi je da ja budem akademija i da ne zarađujem ništa od obuka. Jer nas ima u drugim... A koliko ima studenta sad kad pričamo o tome? A mi smo preko 100.000 studenta. Artista mnogo manje, oko 60-70.000, jer ne polože svi, pravila su jako striktna. A da ti budem iskren, mastera imamo, to znam, preko 530, čini mi se, u celom svetu, ovih ostalih kategorija ne znam. To su odlične brojke, da možeš i ostalim... Prošle godine smo imali preko 20.000 studenta u jednoj godini. Svaka čast. Idemo, Vlado, sad ti pokažem šta je ratkovačka romantika. Može. Stari romantičari. Ao, ja sam malo glavat. Gdje idemo, Branko? Idemo da vidiš najlepši zalazak sunca ikada. Bolji nego u Monaku, a? Pa, bolji. Čekaj da se vežemo. Da se ne lažemo. Jesmo svi savjeli kacige? Deco, jel volite brzo vožnju? Branko, vidjeli smo Bagi, šta je ovo? Ko je ovo konstrukcija? Pa jesam ti obećao da ćeš danas da imaš jedan romantičan zalazak sunca. Zato će nam sad Radoš nas sa ovom mašinerijom diže jedno 20 metara vis, pijemo vino i gledamo zalazak sunca. Znači, to ti je bilo odora. I pričamo. Nije ovo sve što smo napravili došlo tek tako, puno je otišlo i vremena i zdravlja i puno stresa, puno problema, puno odricanja, vremena malo i za njega, i za drugog sina, i za prijatelja, da ne pričam, ali evo, opet nekako vraćamo se tu na selo, gde su mi dragi prijatelji, ja i Laki sve više provodimo vremena zajedno i stvarno bi volio da tako ostane. Ali ako pričamo o nekim drugim poduhvatima, onda stvarno ne bi bio spreman više ikada da ponovim nešto ovako. Jel bi menjao to, ne bi? Pa sad, ne bi išao nazad, naravno, šta da menjam. Jel bi ponovio, to je bolje pitanje, jel bi ponovio ti taj put? A vidi, 100 puta sam sebi postavio pitanje da li je sve to vredelo, znaš. Trebao bi možda još malo da dublje razmislim o svemu i da sa svakog aspekta sagledam sve to. Jebi ga, znaš, ako lova daje jako lep taj osjećaj nezavisnosti i slobode. S druge strane daje ti malo straha, jer u Srbiji nije baš jednostavno biti uspešan i opstati, preživjeti, kako da ti kažem. Ali dobro. Ali ti si opet ostao ovde, nisi otišao, imao si prilike, možeš i da odeš i u Monako, bilo gde na svetu i ovde si ostao. Nije da nisam otišao, znaš, jako volim da putujem. I Monako je moja druga destinacija, tamo imam stan i tamo živim i zaista sam često tamo, ali to je ta relacija, Ratko, Monako, a ne zvuči onako baš, ne zvuči baš normalno, ali zaista je tako. Laki, jel imaš ti ambicije da nastaviš ovaj biznis? Pa, verovatno, mislim. Jesi razmišljao o tome? Jesam, razmišljao sam baš dosta o tome. Pa, znaš šta, viš, a ja, na primjer, uopšte ne gajim te neke ambicije sad da bi on morao da ostane, da se bavi time. Ćale moj je bio preduzetnik. 30 zaposlenih tada u to vreme bavio se proizvodnjom tog potrošnog kuhinjskog materijala, kepa, sonđera, čačkalica, aluminijskih folija, streč folija, papira za pečenje i tako da, tim stvarima. I ja sam imao kod njega platu. I to, mislim, finu platu. Ali ja u tom momentu imam 1-2 godine
I sa tom finom platom ja mogu da preživim 5 dana. Ja uvek hoću više, hoću još. Jebi ga, ja tražim, ne mogu da dobijem. Ja napustim tu firmu. Nisam pričao sa Aletom 6 meseci. Bio jako ljut, ali nisam odustajao. Ja sam otišao, kupio kartu za Tursku, otišao u Tursku, donao torbu robe, krenuo da prodajem. I tim sam se poslo bavio 12 godina. To je bio ekstremno krvav dinar i posao. Ali, na kraju Ćale radio kod mene. Ali te Ćale nije forsirao da ti nastaviš to ili... Bio je ljut. Kad sam napustio firmu, iskreno 6 meseci, kažem ti, nismo pričali uopšte, Keva je dolazila u stan kod mene, plakala svaki dan. Šta radiš, jel si normalan, hoćeš da poludimo? A ja sam uvijek bio svestan da ti roditelji žele sve najbolje. I moji su meni želeli sve najbolje. Ali da sam ih slušao, najebo bi ko niko. Veruj mi. Još bi bio ovde i vratno motofoliju sa Jovicom. Tako da ni ja isto laki neću da nikad nešto sugerišem. Neka radi, nek se bavi šta voli, kako sam odluči. Niko ne može njemu da iskroji sudbinu nego on sam. Imali smo prilike da vidimo kako radi i živi Branko Babić, sada ćemo da vidimo kako jede. Branko, hvala ti što si nas ugostio ovako. Vlado, velika mi je čast i zadovoljstvo da ste posjetili Ratkovo. Znam ti, ovo nije prvi put, ali nikad nisi imao ovakav provod u mene u Ratkovu. Nisam. Ljubite, brat. A mi se vidimo u narednoj epizodi.